Pitajte nas. Nemojte se sramiti ništa. Vas dvoje. Ajmo druge sobe vidjeti. Tu spava Neno, a na ovom krevetu spava Marko. Vam se sviđa soba? Da. Jel vas zanima šta je ovo ovdje? Ovo je veliki poster, kaj je to, ha? To vam je planiranje svake godine. Govori se šta želite raditi i šta vam je želja. A Marko, gle medalje. Jel imaš i ti takve medalje nekakve? Isus. Imam. U čemu? U kojem sportu? Gdje si dobio medalju, Marko? Dijama. Za ping pong jesi dobio? Bravo. Ti bi htjela napustiti Sloboštinu i živjeti u stanu. To sam i bratu reka, mi smo imali tim. I kaj je na tom timu bilo? Kaj si ti njima rekla? Reke je brat da moram iti živjeti da... Kaj? Veli da on da idem. A jesi ti za? Jesam? A jel te strah? Nije. A tebe, Ivana? Nije. Jel vam onak ima nekih, evo tu sad možete pitat Đurđu, Snježanu, sve kaj vam nije jasno. Ak se nečeg tipa, ne znam, bojite, kak ćete u stanu, kaj ćete, evo, tu su ljudi koji tak žive, oni će vam najbolje reći. Stan kad se dobije, da li se dobije njime i ključ? Od grada Zagreba. Ne od grada Zagreba, dobiješ ključ od vlasnika stana, znaš? I onda svako od vas izradi još jedan ključ, koliko je ukućano, toliko ima ključeva, izradi se svaki ima. Svaki stanar ima svoj ključ da možete neovisno dolaziti i otključati svoj stan. Nemojte se ništa sramiti. Ovo vam je Marko. Ja sam Marko. I kaj biš ti radila kad se preseliš u stan? Prvo ću kakavu kuhati. Dobro. To je meni preseljenje za svoje goste počasti. Ne, nego kaj, da. Robija, Dobro. Dukarića i još moje dve prijatelje. A ti, Ivana? Da malo Ivanu pitamo, Ivana nam sam šuti. Pa tamo teta da mi moja pomazili, meni ono ko kupanje, jer se ja ne mogu sama kupati, niti se sama brinuti o sebi. A kaj ti je problem? U čemu ti podrška treba? Pa da se meni pomogne. A kaj, u doručak, jel možeš sama napraviti doručak? Pa mogu. Da, super, vidiš. Jel bi voljeli živjeti u tako velikoj zgradi ili bi voljeli živjeti u nekoj manjoj zgradi ili u kući? Pa ja Jeste razmišljali? Ja sam malo razmišljao i sve. Ja bih volio isto ovako kao i vi. Isto onak jedan lijepi stan, ali da je naš četiri, dva dečka i dvije cure kao. Bravo. Voljeli bi živjeti u mješovitoj zajednici, dobro? I... Da se možeš ti naći djevojku i oženit se. To je mene... Lijepo. Bravo. I ti bi to volio napraviti? Jel bi volio da živiš s njime zajedno ponovo u istom stanu? Jes, to po. Dobri ste prijatelji. Ja. Bravo. Večera ste tiho, pa govorite vas, Marko i Lucijana. Nemojte se sramiti. Nemoj tu sramiti tu. Ja ti znam natočit kavu kad ja skuham. Znam da znaš. I mleko dobim iz kuhinje. Ja sama idem u kuhinju. A je buš sad isto u stanu išla po mleku u kuhinju? Ili di buš sad kad buš živjela u stanu, di buš išla po mleko? Kak mlijeko dođe u frižider, otkud? Iz dućana. Tako je. Sad buš lepo išla u dućan. Aha, po mleko. Da li ti misliš da li ti možeš otići sama u dućan i kupiti mlijeko? Bojim se da me auto ne bu pogađao, to je meni. Aha. Ak ne moraš prelaziti cestu, onda bi mogla. A Ivana, ti? Ti misliš da ne bi mogla ili da bi mogla? Pa sama ne bi.
To smo zato mi, znaš, tu ti je podrška. Da, Recimo, i tako će i nama isto tako biti. će i vama biti, bravo. Se sami peglati, kuhati Tako je. i sami prat. Tako je. Znači, ali uvijek imaš podršku na koga se možeš osloniti. Sve što ćete moći i htjeti, to ćete raditi sami. Sve ćemo moći raditi Tako kada je, nešto da. je. Da. Kad se naučite sami hodati po gradu, onda ćete sami svi kuda ići. Kako mi svi kuda idemo u šetnju, svi kuda idemo. A dok se ne naučite, morate ovako, asistentica ili domaćica ići s vama dok se ne naučite, da vam sve pokaže, da se prilagodite životu u gradu, a ne u centru. Neće ti biti problem ako bude, na primjer, stan malo dalje od posla. Neće, ja ću naučiti. Ti ćeš naučiti ići. Tako je. Ja ću se bar Svi 100%. Vidiš kako je to lijepo, pa i Ana ti je... Ana ti isto daleko putuje na posao. Ana isto daleko putuje na Ja isto posao. mogu. Izađe se van. Na večer, prošetati i to. I sad na večer sa društvom na kartanje i to u stanu, jel to ima? Da li se to može ili ne? Naravno, ti u svom stanu možeš raditi što god želiš. Sve. Možeš se, samo normalno ne smiješ da vičeš, da galamiš, da razbijaš, razumiješ, tak nekakve, tako je, tuce, neke nepodopštine. Ali kartanje, bilo šta što želiš, ti to slobodno sve odradiš. Ko nima Sve. rade? Nemaš nikakvih Država problema je. s time. A ti delaš centru? Da, Da. Šivaš? da. Da. Voliš slušati muzike? Da, I isto? da. Da. Voliš ovoga... Besiti prašene? Da. Da. Voliš ovoga... Gledati i televizor? Da. Da. Voliš gledati dnevnik? Da. Super. Pitanje, zašto stan koji ima rupe te, ima miševa? Sad me tu muči, sad mi vi možete sigurno odgovoriti na to pitanje. U ovom stanu ti nije bilo miševa do sad. Ne. Ja nisam niti jedno pitala. Pa u Unovcu imamo Imate miševe. miševe, pa se zna dogoditi da ono šmugne. Ali gledaj, tu ti isto postoji, gdje su stanovi, gdje su zgrade. Ne. Imaš deratizaciju, razumiješ? Tako ćete i vi živjeti. Da, cure ima, pitajte slobodno, velim. Pitajte me slobodno. Pa recite. Znači vidi dati atmosferu, no pa recite. Da. Nemojte se sramiti. Pa ne sramimo. Ma kaj bi Jel se te sramio? zanima još kaj? Jel su ti sve već rekli? Pa sve su mi rekli. Sve su ti rekli. Jeliš vidjet ćeš i sama kad počne sve to. Nekad sam si znao sam reći ono, joj, kak će meni biti kad ja budem sam u stanu, onda ono u glavi, ali sad ću vidjeti u petak šta će majka reći, isto što sam ja rekao sad ću vidjeti što će ona reći. Ako ona se prihvati i ako i socijalna moja bude prihvatila, bit će dobro. Ali ja mislim da si tu bitan ti, a niko drugi. Da. Znaš, ono što ti želiš. Jer ja sam za sebe rekao da. Tako je, bitno je što ti želiš, a ne što drugi žele. Da.